Danas vam snimam kako se oblačim kod Kineza za izlazak, međutim ovo su pariški Kinezi u pitanju. Sve ćete vi da doživite nervni slom koji je moja majka Andreja nije dobro, brate, molim te, te ne moram da zumiram. Zato što znam da će da mi iskamči pare iz džepa. I šta još? Plašimo se čega? Plašimo se, tako je. I jako se plašimo sada, međutim šalim se da se uopšte ne plašim da to ovdje snimam. Gore mi je siromaštvo nego bolest. Ljudi me okolo gledaju u fazonu šta ova sere, kakav virus, znači došla ovdje da nam prosipa pamet. To i jeste, meni će nekako da uhapsi, deportuje, kidnapuje, ubije. To je skroz okej, međutim, ja sam tako odlučila da snimim moje video jer je danas baš takav dan gdje ja želim da pravim neko sranje i želim da se iz, kako se to kaže, eksponiram. Želim da se eksponiram problemima, što kod kuće će mi mama ubiti. Izlažem problemima, nepismena ženom, izlažem problemima. Da se izlažem problemima. O, budale, ne znam da pričam. Preuglavnom, poenta je, mi ne znamo kineski, ne, šalim se, nije to poenta. Poenta je da ću ja danas da se oblačim kod njih za izlazak, jer mi je tako došlo. Jer želim da se obučem za izlazak, a nemam gdje da se obučem, zato što, zašto? Zato što nemam više pare za to, pa ću da idem tamo da je jeftinije. Nadam se da je jeftinije, pošto često oni znaju da budu skupi. Andrej je bukvalno u depresiji svog života, nju moram da snim. Andrej u fazonu, ko je mene nagovorio, ko me je naterao i zašto sam ovdje? Bankrotiram ovdje, ovom seljaku, nemam šta da jedem. Andreja ne voli ovaj kvart, pogledajte ovaj kvart. Ovaj kvart nije njeno omiljeno mjesto, Pariz je malo prljav. Uredan, bezbedan, sve na mjestu, sve pet. Ne, zaista znam da Andrej ovo nije omiljeno staro životu, ali šta je tu, mi zaista moramo da snimamo, tako da. Snijemo danas ovdje i ako to nije po tvojoj volji i želji, počinjemo sad. Ja se nadam da ćemo ući barem onu prvu radnju. Kupit ćeš mi nešto da me obraduješ. Može, za nagradu. Budeš zakasnjen. Za nagradu. Ajde, pali naprijed. Ajde. Pomeri se samo da snimamo ovaj kaljinu. Ovaj buvljeraj. Već je našla u buvljeraju šta će da obuče. Ja sam već našla, vi kako hoćete. Evo, od plastike. Pa budući da od plastike je vrlo jeftino. Čekaj, ovo ima čak i onu pištalicu, pa ovo je ozbiljna radnja. Oho, ozbiljno. 26 evra, pa su oni normalni. Oni nisu normalni, ovo poskupilo ko naše Kinezi. Parče, plastike. Ovo poskupilo ko naše Kinezi. Ovo trešera i na sve strane. Ne. Dobro, da niko ne provaljuje da snimamo, ne zvi ni šta je kamera. Ljudi, bolite ovu jaknu, Andreja vidi ovu jaknu. Ona je 65 evra, ali mene neko zajebava. Baš onako za tebe. Da, ali ovo je zaista neka šala. Pa hvala Bogu, nije pravo krzno, pošto pravo ne nosim, ali mene neko zajebava da ovog toliko košta. Pa nije jeftin dubljak i to košta i taj sport košta. Mene stvarno nervira to što ovo nije jeftino. Zašto su one torbe, koliko su torbe? 10 evra. Ali, iskreno mi se nijedan ne sviđa. Meni se sviđa, dođi sa mnom. Meni se sviđa one gore sa šljokicama. Meni se sviđa one novo gore. Ovako nešto Lea ima, kad ti slikala u Parizu, sjećaš sa tregerima? Lea koja kupuje na pariškom buvljaku, Lea, bukvalno otkrivena si. Ja hoću ono neku od onih torbica gore, ne znam koju da uzmem. Što vi mislite, koja vam se sviđa? Sve ti se sviđaju, a? Što god uzmem, prozivat će me. Radi buvljak, a? Opasan buvljak. Ali slatke su, a ima ih i od 8 evra. A, to može, to je tvoj budžet. Mi se čarapke sviđaju, gledaj čarapke iza. Karneval od čarapa. To se meni sviđa. Joo, vidi ovo. I te. Meni se ove sviđaju. E, ja ću te da kupim. Saro, kupuješ mi ovo. Ja nemam pare. Vidim, mi će ovo pasti sve. A da ti mi bude palo, ove koji koji 20 evra, te malo previše, a njih da volim dobro uređenje, ima lepak po sebi. Ne sviđa mi se lepo. Ne sviđa ti se. Ne, ovdje me gledaju što snimam. E, Andreja, ti slušaj. Ja nešto objašnjam snima jer sam jako nervozna, ti ćeš da im kažeš da... Slobodno ti snimi mene. Slobodno ti ćeš da im kažeš da on ima dobro marketing, iskreno. Jer ja ne verujem da će mi kad iku raditi marketing kao što mi ja... Ja ću reći da snimamo našoj familiji u Kirgistanu, oću. Čemu? U Kirgistanu, sviđa mi se. A gdje imaš tamo familiju, ja nemam. Pa ne znam nigdje je to, ne veze, saznaću. Na guzlu, ima guzl. Meni se sviđaju one tamo, Saro. One tamo čarapke sa šljokicama. Ajmo vamo, hoće torbe da snimiš. Hoće torbe, evo, reklamiramo torberaj. E, slušaj, hoću ovu, odlučila sam. Ovu. Da ne kažu, posle uzele najgoru. 8 evra, najjeftinije, ajde pristojno. Ćemo baš samo pare na to. Malo i zbog para, a malo i zbog toga što neće da uzimam neku koja je... Hoćeš svedenu? Da možeš nekom da pokloniš, nekom od tvojih fanova posle. Ima čak i unutra ovo. Slatka je, roze. Znači... Lančić se nošenje. Crve si našla tvoju ljubav i si se zaljubila na prvi pogled. Bravo, dušo. Ali da li da uzmemo, nisam odlušena s lančićima. Mi se sviđa ovaj džins, se nekom sviđa džins s lokicama, nema. Ja sam sad u rebusu, ja sad ne znam šta da radim. U rebusu si, pa reši rebus, Saro. A da uzmem onu, bre, uzet ću ovu što je vrišti. To! Vidi se moj influence, vidi se. Morat ćeš da mi neko to skine, ja to ne mogu. Morat ćeš to, morat ćeš motkom, metlom. Da. Ne, morat ćeš ih pitam, definitivno. Pa piti, Saro. Mori bilo ko da radi ovdje.
znaš. Kako ti buvlju torbicu? Ovo kupujem. Buvljeraj, torberaj, odlično. Ovo kupujem i tekako. Ovo je medule, jel ti se sviđa medule? Ne. Ajde da vidimo one, molim te, samo hoću da snimimo fake Versace što si našla. Fake Versace može. Ajde, idemo tamo. Što ovo sije, ljudi? Evo motke za vapanje torbica, snimi motkeraj. Neću da snimim sad motkeraj, ima da me izbacuju napolje. I ovako će da me izbace. Molim te, pokaži samo to što ti se svidalo. Mi se jako sviđa to. Ovo, a? Da, jako mi se sviđa, predivno. Predivno. Kako je? Mnogo mi se sviđa. Šarim se, užasno je odvratno, skini to sa tebe. Lepše mi je ovo neonsko. I kod nas se ovo prodaje za mnogo para. Za koliko se para prodaje ovdje? Pa i ovdje je mnogo para, 26 euro, su tisto koliko nas. Koliko je ovdje para to? Nemam pojma. Ovo mi se sviđa. Ovo je Saro... Ali da li to... Ne, to je nekako za malo starije dame. Ova oker. Meni se ovo sviđa za izlazak. Ja bih ovo da kupim. Pazari. Ovo skroz neon. Pazari. Koliko ovo? 26 evra? Meni je ovo malo previše. Ja neću dam te pare. Neću, odbijem. Ova suknja. Ova majica je lepa. Meni to nije lepo. Ti se ne sviđa, nemaš ukus. Ne. Znam. A jedno, ono je tamo gore za tebe. Odlično, da mi kupiš to, Sara? Nemam pare, brate, nije za sebe, a kamoli za sebe. Ma nemoj. Znam u slučaju, ovo smo uzeli, mi krećemo od torbice, normalni ljudi kreću od... Ljudi, normalni ljudi kreću od haljine, ja sam krenula od torbice. Da vidimo što ima ovdje. Mi se stvarno sviđa ovaj džemper. Pa uzmi ga, brate. Sti normalno, da me mama odrobija zbog ovog. Koliko to košta? Nije pitao koliko košta, još je na pokušta. Ovo je 15 evra ova haljina, meni se sviđa. Sranje pare. Hoćeš? Da, čekaj da vidim. Razni youtuberi smo ručivali tu istu sa tipa Shein-a. A ovdje ima uživo. Ja sam dosta više kako smaračica. Moje cigle. Hoću ovu haljinu da vidim. Normalna. Piše 15 evra sad pa da je. Kupi je. E, pa meni se ovo mnogo sviđa. Žera popustu 20. Ja mogu da uđem ovo. Vera i Lucy. Ja mogu da uđem ovo. Probaj, ženo. A ne mogu da probam sad. Pa onda nasumice. Mislim da ti je to malo, ali kako hoćeš. Mislim da mi je ovo malo. Otkud ja znam. Šta će ti ta parča plastike? Meni se to sviđa. A ne kupi. Ja sad probam ovu haljinu. Inače, ovo nije full outfit jer ova majica ne ide s ovim, nego je meni hladno danas. Ali, bože moj, sad ću da se skidam. Ekskluzivno skidanje u videu. Jao, striptease. Striptease kako bi... Biće i video da Sara ocjehtjuje svoje striptease slike, tako da ovdje je striptease video. Ovo ide prvi. To ćeš da radiš, Sara, da bi zaradila za te krpe. Ovo nije strašno, ovo mi se sviđa. Inače, nemojte nikad da probavate ovako stvari. Znači, nema pojenta da i vi isprobate haljinu preko ovog topa, na primjer, iz Nike koju ja nosim. Pa skini top. Sve živo mrzi. Menda španska pesma, kitatelj top, skidaj top. Da vidim, dobro ti je to. Moram mi neki poraz uz ovo, ili ne? Pa tako izlaš kao trudnica, ali slatko je. Nije, sve robi neki kajš tu. Da te vidim, ukreni se ka nama. O, pa slatka si, izlaš kao princeza. Već ću da kupim. Ajde, pazarte. Pazarte, molim vas, gospođica. Ženo, zmaj. Imam se tatuaža i ko je to biti? Providna. Tatuaža se ne rad da bi se vidjela. Ženo, jesi zmaj u ovome? Ili s pozirom. Zmajice, ajde. Ova haljina, znači njoj se ne pozdrav, tako ne treba pozdrav da vam. Princess. Ooo. Da. Innocence. Ako vi pokušate da mi izbace tih njima reci, ja ću ti kažem, znači vidite ovako, ja ću vam dostati puno para ovdje. Hoćete da i ostanete bez mušterija, plus se nima ovo za Kirgistan. Pa kad vam... Nije Sara Vrana. Ne, ja stvarno mislim da je ta fora u Kirgistanu najbolja. Ćao! Dobro, sam mi došla kod Kineza pa vi vidite. U jaknu sam ja kupila, priznim, stvarno sam ti ja to kupila. A? Tu jaknu, da nije bilo mene, ne bi imala, priznim. Da, ovu jaknu mi je našla Andreja. Okej, izgleda. Zna Andreja, nije Andreja Vrana. E, samo da snijem, da li ovo ide jedno s drugo? I te kako ide? A, torbica, torberaj. Da, samo stavi. Odlično, kupujemo oboje. Gledaj, molim te Andreja što imaju haljine baš za večernji izlazak, samo što mi nemamo gdje da idemo na večernji izlazak. Pa nemamo. A ovo, brate. To su samo malske haljine. Ali vidi koliko ih je. Pa kad te udamo, Saro, za... Ovi materijali se sve kod nas isto u Srbiji prodaju samo za mnogo veće pare i to kod nekih dizajnerki. Kad te udamo za nekog Turčina, taman haljina... Ja neću za Turčina. Ma nego za koga ćeš? Pa znaš ti. Za Poturicu. Neću za Poturicu. Ma nego za nan, šta je on? On je... Nećemo reći u ovom videu. Mnogo su mi lepe ove haljine. Za njega mnogo ga volimo. A koju on boju voliš? Koju boju volim? Voli.
otkud ja znam šta on voli, nismo razmišljali venčanicama. Zanimljite, moja venčanica bude srebrna, svi se udaju u belom, samo ću ja se udam u srebrnom. To je bio hit života, najiskrenije. E, znaš što mi još ostaje? Cipele neću da uzimam, ama da bih mogla. Te kineske cipere bile nekvalitetne. Ja ne mogu da ih uzim zato što one stvarno koštaju malo i ovako smrde. One koštaju malo, ali i poenta što su baš loše kvaliteta. Da ne bih to da uzim. Iskreno nisam oduševljena, ali pogledajte. Pogledajte, na primjer ovo, ali to je na primjer za svadbu moju buduću, ali nije za... Da. Jo, vidiš što je ovo dobro. Pogledajte ove cipele, ja bih ove isto uzela. Ovo Lea sada nađe na nekom sajtu, rekla bi Saro, kupi mi obavezno, ali da je pošaljamo odavde, rekla bi ne nikako. Evo, na primjer, mi i ovo nosimo. Ove, na primjer, nosimo takođe. Ove kao providne. Ali kažem, meni bi... Ove, kao mala sirena, vidi kako su lepe. E, meni se te jako sviđaju. Čekaj, ovo i ti ja sličan. Te mi se jako sviđaju, čekaj, da im snijemo lepo. Te su baš, a koliko te njih ne koštaju puno, to su 23 evra tipa. A 100% nemaju brojevi, ja sam ubiđena, nemaju dobri brojevi. Teši se, sviđaju zato se ti teši. Mi se ove baš sviđaju. Andrea, znači ćemo, nećemo uzimati cipele. Ovo je sad za dečicu, kad budemo imali kinesku decu, pa ćemo da kupujemo kod Kineza. Ja ne znam. Ovo je sve za decu, vidi jak za decu. Vidi jak za decu. Ovo je medeno. Omafr. Ovo je prelepo. Ćeš ti sada tako bebu uags? Da. Ja ću. Oj, to je slatko. Ljudi, ja sam ovo tražila realno. Sad bez šale. Ovo sam tražila svakako da kupim. Da se opasa šokovima. Ne možeš da raspertlaš? Ne. Evo ga Kinez da ti pomogne. Pomoć Kineza za pojas. Za okov. To će biti mnogo lep za haljinu, ja mislim. Jeli? Vidi ovo kako je lijepo. Za djecu. Jeli vi volite djecu? Kao što ih volimo Sara i ja. Za dječicu. Sara dobila svoj opasač. Da. Okay, jesi srećna? Jesam, jako. Bravo, hoćemo sad nakit. Hoćemo džinđuve, Saro? Može, da, da. Hoćemo uzimati ovo što nakit, a? Gledamo neki džinđera, evo imamo šta ima. Ajde, vidimo šta ima. Ovo ćemo dozimati. Ove naušnice koje se ove meni hoću, sviđaju. Ove hoću, sluši, pogledaj pa slivi mi šta ja hoću. Čekaj bre, koliko brigaš to kod tebe šiša? Te to hoću. A, te hoćeš da, ih su mi u kameri mi bolje. Te su mi najlepši. Su koliko su one, po 2 evra? Smo nešto u Fokusu. Po 2 ojra, a? Da, da, u Fokusu sam. Od sva plastična Nike da počnem da nosim. Ja ću ove dozim definitivno. Eto, to je to. I u tome ćemo... Koje se vama još sviđaju? Sve sija ko zlato. Meni se to sve jako sviđa. Nije zlato, sve sija... I si vidjela gore one torbice? Pogledaj one gore. Torbice te meni nisu nešto. Ma vama će da se oduševi s njima, meni nisu nešto. To liči na Dior, ona je uzela onu rozu. Meni nisu te nešto lepo. I čarape one moje, one čarape. Imaju ogrlice velike po 9 evra. I ona mi se jako sviđa sa ogrlica. O, guzica, da. A? Ogrlice, jedno i drugo. Ne, neću jednu drugu, ne mogu... Minđuše. Nemam te par, Andrea. Ogrlicu, i ogrlicu bolje u smislu, iz higijenskih razloga. Okej, okay, uzeti ogrlicu. Pa da, meni se ovo sviđa. Ovo je bilo u modernom Beogradu, sad više ne znam ni gde može se kupiti. Se ovo okreće, ovaj stalak. Yeah! Uzmaći stalak? Oh, yeah! Sadice, hoćeš ti da preuzmeš kameru si ili buklje? I ova je uspjela da potroši pare, verovali ili ne uz mene. Verovali ili ne, uzmi kesu. Kao droga, na što sam kupila? Šta si kupila? Evo čarapke. Wow. Sa cirkončićima da se sjeva kao zlato. Možeš sa mnom u video, kada budu istrbavali zajedno ćemo snimati. Mogu u video, mogu da goštem u video, ili dozvoljavaš? Dozvoljeno, platit ćete nešto sitno, ali dobro. I ljudi, ovaj prvi challenge na Parički Kineza je uspješno obavljen. Vidjet ćemo rezultate kroz dve nedelje, kažu da toliko dugo traje, kako se zove karantin, ne? Karantin, da. Kako se kaže karantin? Karantin, Saro, što je napisana da je? Ne znam srpski, pusti me kroz, okej? Uzela se. Nisam se ti po Francuzila, ja sam se posiljačila. E, već uspjela da me upelješ i čim smo došli na Buvljaraj? Ovaj, ja sam, znači, uspjela da se obučem kod Kineza za izlazak. Vidjet ćete nastavak kad budem samo isprobala ove stvari. Ovaj čovjek me gleda u fazonu, snimi mene. Svi hoćemo
malo reklame kod Sare Stanković, nažalost velika Sara vas neće danas reklamirati, to košta. To košta i platite na žiro račun svi po 300 dinara. Da bi mogli da šopamo i dalje. Ovaj, mama, izvini što sam snimala kod knjeza zaista, ali vidjet ćemo koji su rezultati. Ostanite sa mnom do kraja videa i vidjet ćete zašto je ovaj video prank. Mi idemo kod Pakistanaca da kupujemo stvari. Tačnije idemo Andreja i ja, ja ću tamo se obučem za izlazak, a vidjet ćete što ću reći mami, tako da stay tuned. Pa morala sam da snimim kod njih zato što sam snimala video sa oblačim kod Kineza za izlazak kao što sam snimala sa Savom u Beogradu. Verujem, znači stvarno, nemam komentar više sada za tebe. Ako si stvarno to radila, onda si jebeni debil kompletno. Morala sam da snim video, ja da razumijem, rekla sam juče da nemam dovoljno ni videa, da ništa izbacujem ti. Ja kad snim video, to ne valja. Doletilo jedno. Pa morala sam da snim, ne razumijem, što ti hoćeš od mene da snim, da smišljam ideje koje ne postoje. Pa ti otkaži YouTube kanala koji ti je jedini pametan video koji ti je pao na pamet da želiš po Kinezima. Pa izvini, to je gledano, ja sad ne mogu sad da ja pazim, znaš... Ne, jedno dugme i rešiš se problema u životu. Pa ne mogu ja sad da pazim na sve živo u životu što znaš, kako će tebi da se dopadne. I što ja vam trebam pristila da ide kod Kineza? Pa što ne bi išla kod Kineza, kod da to ima veze s nečim, nisu svi Kinezi zaraženi, pobogu. Šta si joj dala da popije, majke ti? Pa je odlepila. Ko mi je dao da popijem? Andreja? Ej. Andreja me čekala ispred, nije ulazila. Ona je i ručala, jela i pila kod Kineza, možda je koronavirus zarazio pa je poludela prevremeno. Da, da me prekuješ, majke ti, ako me prekuješ, tek ću onda te polovi. Prekujem ti, snimala sam kod Pakistanaca. Liče na Kineze. I bili smo kod Pakistanaca, verovala i ne, izgleda identično kod Kinezi. Živa sreća, pa si ti tu, Andreja, samo me zanima šta radiš sa takvom budalom. To se ja pitam, nemam s kim drugim, pa se uvatila za budalu. To je dokaz samo da nemaš nikog drugog. Mada sličan se sličnom raduje. Pa bukvalno. Proizvod našeg oblačenja kod Kineza. Kao što možete primetiti, sve sam stavila na sebe, osim one u ogrlice, pošto bi ona bila malo previše. Ona mi nije išla za ovo jer ona je bila rose golda, a ovo je srebrno. Tako da približi ona i da vidi znači pojas. Pošto je pojas srebren, nisam mogla da stavim rose gold ogrlicu, ali nema veze. Slaže se sve zajedno, barem ja tako mislim, evo vidite. I dole sam uzela svoje čizme zato što tamo ništa ali uzela. Kako i kod Kineza može da se nađe? Pogledaj čizme koje su igrom slučaja ispale iste boje kao jakna i toliko je lepa haljina. Kao haljina, žela prdam. Da, kao i haljina. Hoću samo da vam kažem da poenta ovog videa takođe jeste da možete da kupujete stvari iz mali novaca da izgledate super. Meni se ovo lično jako sviđa. Sve zavisi što je po vašem ukusu. Ali u svakom slučaju ne morate dati nikada puno novaca da biste izgledali dobro. Lično, ja sam prezadovoljna s ovim. Najteže obući se elegantno, a jeftino. A ovo na meni je zaista šejer. I stil se ne može kupiti. Stil se ne može kupiti. Vrlo dobra rečenica koju ću morati da zapamtite. Tako da, to je bilo to. To je bilo sve za ovaj video. Ukoliko vam se sviđa, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na moj kanal i pišite mi direkt da li želite još video na ovu temu, jer Andreja i ja obožavamo da ih snimamo. Iskreno, mi smo uživali, mamu smo isprinkovali, sve smo uspjeli što smo hteli, tako da bilo nam je super i ja vas puno ljubim i volim, a mi se vidimo u nekom narednom videu. Ćao!